Mislim da je ovaj današnji kongres najbolji primjer, najbolji dokaz koliko se Srbija menja, koliko Srbija napreduje. Zamislite situaciju od pre 10 ili 15 godina i situaciju i poruke koje su se čule sa današnjeg kongresa. Tri su ključne reči koje sam čuo u izlaganjima i Ivice i svih ostalih govornika na ovom kongresu. Odgovornost, reforme, ekonomija kao ključna politička tema. Srbija napreduje, Srbija se menja, SPS se značajno menja i zahvaljujući toj promjeni SPS-a imamo ono danas što možemo da se pohvalimo sa reformama koje sprovodimo u Srbiji. SPS je dao doprinos tim reformama. Ja verujem da obaveza svih nas koji smo danas ovde jeste da podržimo reforme, podržimo ekonomski oporavak zemlje, a uloga SPS-a tu kao značajne političke snage je nemerljiva. Ja ću štediti vaše vreme, znam da vas očekuje naporan rad, donošenje odluka, verujem da će one biti mudre i pametne na dobrobit SPS-a i na dobrobit Srbije.